Isus im reče, Moj otac sve do sada radi, pa i ja radim. Jovan 5.17 Bog gleda na posao dostojno zapovesti urezanoj na kamenim pločama zakona. Šest dana radi, a sedmoga se odmaraj. 2 Mojsijeva 34.21 Nama se sviđa drugi deo ove zapovesti. Međutim, naglasak na danu za odmor može skrenuti našu pažnju sa prvog dela zapovesti da radimo. Šest dana radi. Bez obzira da li je tvoj posao u kući ili u preduzeću, tvoj posao je važan Bogu. Ne zaboravite da vaš posao znači i zajednici. Mi vas trebamo. Gradovima su potrebni vodoinstalateri, vozači autobusa ili policajci. Semafor se pokvari, kost se slomi. Potrebni su nam ljudi koji će to da poprave ili izleče. Neko mora da podiže decu i da ih vaspitava itd. Bez obzira da li tokom šest radnih dana odlazite u fabriku, kancelariju ili na njivu, ili kod kuće možda obavljate kućne poslove ili podižete decu, vi kroz svoj vredan rad i dobro obavljen posao oponašate Boga. Sam Gospod Bog je radio prvih šest dana stvaranja, a kada je stvorio sedmi dan, subotu ili šabat, stvorio ga je, namenio i posvetio za odmor i odnos sa njim. Našim tvorcem. Isus je kazao, Moj otac sve do sada radi, pa i ja radim. Razmislite o načinima kojima biste mogli da poštujete i proslavite Boga kroz vaš posao i rad.